Stai tutte benaustri, con onesto imo. De. Onesto se sio. Nema ništa. Siose. Sija se, to je za usne krema. Ah, ja, rekao da nije ekser onaj bona. Ima i curo vuku u jeziku, u ekseru, u vuku, u nausnu, nos. Znam, ne daj Bože da je to. Ja, ne daje Bože. A, ja sam cijenom mikrofonu na sred jezika, voliki ekser ima. Jo, ekser Sedmica. imala. Bože, Ja, dragi. kako jede, uda, ništa, dobra mi je. Dobra Jede je s ona. ekserom. Ja, bona. Sekserom jede. Tek se nam jede, kajma, skineš li ga maka kad jereš, kad kaki. Ne. Navikla ja to, kad nikad ne skidam. Da, Bože, svašta. I, Pa bi ti nekad jo. role stavio to? Ma ne bi stavio ni naprost, kamo da metem na jezik. Jebote, da. Pa to je da lakše Jezabar. žvaće, role, da lakše kad jede da žvaće, da, razumeš? Ja, obode, šta da je obode na ekser une, bogo. Ubode, da. Jo, rolo ova meni. Evo Role. piše baba, ja rolo ova meni. Role, ja kad sam bila mlađa, ja sam imala taj ekser i pojela sam. Hajde, Jana! Čuješ me, role? Pa jel ti šta bilo? Ništa, progutala ekser i O, jel te bolio doživela sam. stomak? Pa nije boleo stomak, nije. Sve je dobro. Ujebote, Sve je da. dobro bilo, hvala Bogu, Bog me spasio. Piše nove tange. Aleks, nemojte više tange, ljubi vas, brada bi kom, eto, nakola, zapalću kola, hoću Boga mi, eto, sa tangama. A role, Kabadaja u žene. role, gde stavljaju taj ekser još? Si viđao još negde? Pupak, ja mislim. Ja, napupak, o, Pupak. šta i nima napupku, majko mila. Da, jesi video to? Ja, staj da se kad spava da se zabode, da se Da. zabode tamo Da. skroz. Skroz se zabode. Ja, bona, o, pa i ovde sam gledao ekser, ovde. I Nema gdje ovde. nisam. I u nos, kao prase. I u nos, kako obriše nos kad se nahladi. Ne znam, majko moja. Hvala ti, RS. Zar mi nisi Glavina, nas bacio djeca, timsko, djeca, RS? zlato. A! O, jebote, da, to nas voli role. Jao, Halide, gdje si, halide, bega. hvala ti, Ovčarica Hvala, role. jedna. Jao, divno si, hvala ti puno. Jao, Bože, nisam Hvala, ovo ljudi. očekivala. Jeba ona nas, Ljubim role, te jebo je puno, kur. mua. Ljubim te puno. Ajde, role, moj. Ajmo još jednu ljubite, brat tvoj, hajde još jednu da te bibi poderemo pa da vidiš. Ajde Baba ja, role, idemo. uđi ti role, ajde role. Ja, nemoj čeka snajpa, jebeš ga, pa na snajpu sam udariš. Role se ljudi iznervirao. Ja, baba je pokazala ekser, nije baba ja, ne mora više, ona imala kaj neka. Kaže, pa ja volim na kraju, ja, majko moja, ja ne mogu. Neće više na kraj, nema mog snajperiste useta, gotovo je. Nema, izgubili smo. Nema nam ni Ademira. E, ovde neki David, ja znaš ti Davida? No, dobar momak. Dobar, pa da, on te pozdravlja puno, kaže, pozdravim i mog role, E, pa. viš, odmah tebi kajem istinu, Rule, David je dobar. Ali Iloviću...